Teško kao i svaki put kad si igraš sa Šapčanima, međutim nastavili smo tu tradiciju pobjeda protiv njih. Prošle sezone smo dobili dva puta, evo i sada uvek tvrdo, čvrsto, neizvesno i na našu sreću uspešno. Šta možemo očekivati u poslednjem kolu prvog dela takmičenja? Pa ništa, idemo rasterećeni, dobro smo odradili ovaj jedan deo i nadamo se najbolje. Sigurno da smo očekivali jednu ovako tešku utakmicu, jer smo igrali dosta tešku utakmicu protiv Partizana u nedelju, gde smo se stvarno istrošili i ova utakmica nam je došla, da tako kažem, u nepovoljnom trenutku, jer svaka utakmica protiv Partizana je ipak onako, da tako kažem, malo lakša, međutim Šapčani su ovde došli sa željom da pobede i to su iskazali na terenu, tako su se i postavili, igrali su prema nama bez respekta kao i mi prema njima i zaista sam zadovoljan što smo ipak na kraju pobedili, ali smatram da igra nije bila zadovoljavajuća, ali samo se rezultat pamti, tako da sam jako zadovoljan. Šta možemo očekivati u poslednjem kolu prvog dela takmičenja? Pa ja se iskreno nadam da ćemo tu zabeležiti pobedu, ali sada ovaj pozitivni naboj koji imamo da iskoristimo. A i ako ne pobedimo, neće biti neka tragedija, jer smo ispunili neki cilj koji smo postavili pred početak sezone.